Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatke iz neodređenih integrala iz Demidovićeve zbirke. Zadaci su vezani za integraciju iracionalnih funkcija. Oba zadatka su važna jer oba zadatka sadrže neku svoju formulu koja je dobro bi bilo da se nauči, zapamti i koristi u zadacima sličnog tipa. Imamo prvi zadatak, kaže integral od dx kroz koren iz 2 minus 3x na kvadrat. E sad, mi ćemo prvo da radimo onim standardnim tabličnim formulama, pa ću vam ja kasnije pokazati formulu kako ovo prostije da uradite. Mi ćemo da se potrudimo da ovaj integral svedemo da liči na integral od dx kroz koren iz 1 minus x na kvadrat, jer je to zapravo arkus sinus od x plus neka konstanta c. E sad, da bismo to uradili, potrebno je da skidamo ove stvari koje su suvišne, koje smetaju. Hoćemo da skinemo ovu dvojku, tako da ćemo iz korena ovog da izvučemo dvojku. E sad, ako budemo izvukli dvojku iz korena ovde, izvući ćemo i ovde. I to kad izvučem dvojku ispred korena, to će biti koren iz 2. A s obzirom da se nalazi dole ispod razlomka, bit će zapravo 1 kroz koren iz 2, to mogu da izvučem skroz van integrala, jer neće uticati na integraciju, pa ćemo imati 1 kroz koren iz 2, gore imamo dx, kroz dole imamo, kad smo izvukli koren iz 2 iz ove dvojke, odnosno dvojku iz te dvojke, ostaje jedinica, i kad iz ovog 3x na kvadrat izvučemo dvojku, to će biti 3x na kvadrat sa 2. I to je sada dalje jednako, 1 kroz koren iz 2, integral od dx kroz koren iz 1 minus, pa ću sve ovo da stavim unutar zagrade i da kvadriram, ali ću ovo prethodno da korenom, znači imaću koren iz 3 polovine x, pa sve to na kvadrat, jer to kad bi se kvadriralo, dobija se upravo ovo ovde. I sada želimo da to što imamo ovde u zagradi, da nam bude predstavljeno jednim slovcetom, tako da ćemo, odnosno jednom promenljivom, tako da ćemo da uvedemo smenu. Smena će nam biti da sve to što je u zagradi jednako t, znači koren iz 3 kroz 2 x će biti jednako t, odnosno koren iz 3 kroz 2 dx će biti jednako dt, drugim rečima samo dx će biti jednako koren iz 2 trećine dt. I onda ćemo sad to ovde da ubacimo i da zamenjamo. Dakle, to je dalje jednako 1 kroz koren iz 2 integral. Umesto dx pišemo koren iz 2 trećine dt kroz koren iz 1 minus. Umesto ovoga koren iz 3 kroz 2x pisat ćemo t na kvadrat. I to je dalje jednako. Ovde imamo 1 kroz koren iz 2 puta. Ovde imamo koren iz 2 kroz 3 i ovaj integral, dakle, koji ovde imamo, se rešava kao arkus sinus. Dakle, to će biti arkus sinus od t plus neka konstanta c. Ovde možemo skratiti ovu dvojku i ovu dvojku, odnosno koren iz 2 i koren iz 2 ostaće gore 1, dole 1 i ostaće nam samo 1 kroz koren iz 3, arkus sinus. Sad vraćamo smenu, umesto ovog slova t ćemo pisati koren iz 3 kroz 2x i plus konstanta c, i to je rešenje ovog našeg zadatka. To je prvi način kako smo mogli da rešimo ovaj zadatak. U opštem slučaju govoreći, ovaj zadatak može i lakše da se uradi ako umjesto ovako da idemo peške, primenjujemo formulu ako imamo ovako integral od dx kroz koren iz a na kvadrat minus x na kvadrat, da je to 1 kroz a puta arkus sinus x kroz a i plus neka konstanta c. Možete da probate i da uradite zadatak na taj način. Ajmo sada da uradimo drugi zadatak. Kaže ovde integral od dx kroz koren iz 3x na kvadrat minus 2. Dakle, bukvalno veoma sličan zadatak kao ovaj prethodni, samo ova dva člana su obrnuta, promenila mesto, promenila znak. Opet radimo ovu istu stvar koju smo radili i do sada, znači trudimo se da izbacimo iz korena ovu dvojku i onda ćemo imati da je to 1 kroz koren iz 2 integral od dx kroz koren iz 3 polovine x na kvadrat minus
minus 1. To je sada dalje jednako 1 kroz koren iz 2 integral od dx kroz koren iz 3 kroz 2x, pa sve to na kvadrat minus 1. I sada ovdje možemo da uvedemo neku smenu. Smena bi ovdje bila da je koren iz 3 kroz 2x jednako t, odnosno da je koren iz 3 kroz 2 dx jednako dt, odnosno da je dx jednako koren iz 2 kroz 3 dt. I onda sad samo to zamenjujemo, dakle 1 kroz koren iz 2, integral umjesto dx-a pišemo koren iz 2 kroz 3 dt, a dole ćemo imati koren iz t na kvadrat minus 1, to je dalje jednako 1 kroz koren iz 2 puta koren iz 2 kroz, evo ovako da napišemo, kroz koren iz 3 i puta integral od dt kroz koren iz t na kvadrat minus 1. Ovdje možemo skratiti koren iz 2 i koren iz 2 i dobijemo da je to 1 kroz koren iz 3 integral od dt kroz koren iz t na kvadrat minus 1. E sad kad dobijete ovakav integral, taj integral se u žargonu zove dugački logaritam i on se rešava po formuli da ako imamo integral od dx kroz koren iz x na kvadrat minus 1 može da bude ili plus 1 ili minus 1, to je dalje jednako logaritmu apsolutna vrednost od x plus koren iz x na kvadrat plus 1 ili minus 1. Dakle, ako ovdje je bilo plus i u rešenju će biti plus, ako je bilo minus i u rešenju će biti minus i plus konstanta c. Dakle, to će nama biti jednako 1 kroz koren iz 3 logaritam od, mi ovdje imamo promjenljivu t, dakle imat ćemo t plus koren iz t na kvadrat minus 1 i plus konstanta c. Ovo je bila formula, pa sad samo da vratimo još smenu. Znači to će biti 1 kroz koren iz 3 ln od, umjesto t ćemo pisati koren iz 3 kroz 2x plus koren iz 3 kroz 2 kad kvadramo bit će 3 polovine x na kvadrat minus 1 i plus konstanta c. Dobro, sad ovo može i da se malo uprosti, ali nema veze, ja ću da ga ostavim ovako. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.